Šest radnika javno-komunalnog preduzeća Ekologija dalo je otkaz u ovom preduzeću zbog, kako tvrde, niskih plata, loših uslova i neadekvatne opreme za rad. Jedan od šestorice radnika koji su dali otkaze je Bojan Jovanović iz Gračanice, koji je 11 godina radio kao vozač kamiona, prvo u privatnoj kompaniji za odvoženje otpada Pastrimi, koju je angažovala opština Gračanica, a onda i u javno-komunalnom preduzeću Ekologija. Na ovaj korak se, kaže, odlučio pre svega zbog niske plate. Radim već duže vremena kao vozač, radio sam u Pastrimiju. U Pastrimiju dok sam radio imali smo kvalitetnu platu i mnogo bolje smo živjeli sa njima. Plata nama je bila u Pastrimiju od 450 do 500 eura. Plata. A mi smo posle toga potpisali ugovor sa Ekologijom koja nam je bila prvih 70 eura plata, pa je bila 250 i na kraju došli do 300 eura. Posao ima puno, radimo i po snegu, i po kiši, i po blatu, i po vetru, i na vrućini i nismo zadovoljni uopšte. Još jedan od radnika koji je takođe dao otkaz je i Bojan Lakić iz Preoca. Ja sam dao definitivno otkaz, ja se više i ne vraćam da radim ovde, zato što nisam zadovoljan. Mislio sam da ću da budem zadovoljan, da će da bude to da ide bolje, da će da napredujemo za naš rad, da će da budemo nagrađivani. Međutim, mi smo kažnjavani, skidane su nam dnevnice, iako su obećane da neće da nam budu skinute dnevnice. Radili smo vikendom, imali smo dnevnice i to nam je ukinuto. Kad smo radili subotom i nedeljom, znači ukinute nam i te dnevnice. Sada već bivši radnici javno-komunalnog preduzeća Ekologija kažu da su svoje nezadovoljstvo uslovima rada i platama iskazali i pre oko mesec dana stupanjem u štrajk koji je brzo obustavljen jer su od direktora javno-komunalnog preduzeća Ekologija Dejana Dimitrijevića dobili garancije da će se stvari promeniti, međutim desilo se suprotno. Mi smo stupili u štrajk prošlog meseca, tako da nas je direktor odvraćao da ne štrajkujemo. I plata nam je 310-320 evra. Kad smo štrajkovali, direktor je nama skinuo dnevnice za ta dva dana koje smo štrajkovali, on je skinuo nama dnevnice. I mi bukvalno primili smo realno 300 evra. Bilo nam je obećanje da će da, i od gradonačelnice nam je bilo obećano da će da nam podigne platu 10%. To je, znači, podignuta je plata 10%. Za vreme štrajka direktor nam je obećao da završimo teren, da nećemo da trpimo nikakve sankcije. Znači da neće da nam skine platu, da neće da nas maltretira, mislim nas nije maltretirao, ali nam je skinuo taj deo novca i rekao kao da mi nismo bili na poslu, a mada smo mi završili teren, obećali smo da ćemo završiti, za dan i po smo završili teren, očistili smo celu opštinu Gračanicu i na kraju smo bili kažnjeni. Pored niskih plata, dodatni problem na koji su ukazivali zbog kojeg su nezadovoljni, ne žele više da rade, je i neadekvatna oprema za rad. Kamioni koji vozimo nisu u odličnom stanju, nema signalizacija, nema katastrofa je sa gumama, katastrofa je sasvim totalno. Nemamo, kako da vam kažem, volju za rad. Kao što je kolega rekao, uslovi rada su, mislim, kamionom, vožnja kamiona, signalizacije nema, gume su loše, kočnice su loše. Evo, možete kad idete ulicom da snimate, da vidite da... Treba da budeš lud da bi vozio taj kamion. Jovanović i Lakić ističu da ima još nezadovoljnih radnika Ekologije, ali da se ne usuđuju da javno govore o tome. Nezadovoljni smo totalno. Ne samo nas troje ovde, nas šestoro koji smo dali otkaze, nego nezadovoljni su i radnici. Ali radnici primorani su da rade. Nezadovoljnim radnicima Ekologije podršku je danas pružio lider Srpskog nacionalnog pokreta Branimir Stojanović, koji je i bivši gradonačelnik Gračanice. Hoćemo danas da postavimo pitanje i direktoru Dimitrijeviću, ali i svima ostalima koji učestvuju u upravljanju ovim preduzećem, kako je moguće da ovi ljudi rade u nenormalnim uslovima i kako je moguće da sada u sred praznika ostajemo bukvalno bez jednog broja vozača koji rade najteži deo posla, koji su kičma ovog preduzeća i da se prema njima sprovodi najgora moguća tortura koju smo mogli da vidimo u posljednjih sigurno nekoliko godina. Kako je moguće da, iako znamo da danas Ekologija dobija mnogo više para od opštine nego što je dobijao nekada Pastrimi, ono što je nekada Pastrimi uplaćano 170-180 hiljada evra godišnje za uslugu koju je vršio, danas se Ekologiji plaća pa i 3 do 4 puta više.
Stojanović je podsjetio da je 2016. godine vlada Kosova odobrila formiranje javnog komunalnog preduzeća u opštini Gračanica na njegovo insistiranje, jer je u to vreme bio potpredsednik vlade, te istakao da tada ideja nije bila da to bude privatno preduzeće, već preduzeće koje će građanima da pruži kvalitetnu uslugu, a zaposlenima dobre uslove rada. Kako je moguće da mnogi radnici su tada imali bolja primanja nego što imaju danas? Ovi ljudi su danas na ivici egzistencije, ne mogu da prežive s ovim primanjima i nije ni čudo što danas jedan broj njih napušta ovo preduzeće i ne želi više da radi. Apsolutno nelogično da sa ogromnim prihodima koje ekologija ima nije moguće povećati plate radnicima, a da se sredstva troše na neke druge namene. Medija centar pokušao je da od direktora javnog komunalnog preduzeća Ekologija Dejana Dimitrijevića dobije izjavu o ovim tvrdnjama i otkazima šestorice radnika ovog preduzeća, međutim on je novinarima rekao da trenutno vozi kamion i odvozi smeće na jednu od deponija, da nema vremena da da izjavu i radi posao onih koji su dali otkaze.